Na kraju bih se osvrnuo i na gradsku plažu Elafonisosa, Kontogoni. Ovo je plaža koju praktično ne možete zaobići, jer se nalazi odmah uz šetalište, tik uz glavnu luku i centar mesta. Kontogoni je dugačka oko 400 metara, peskovita plaža sa kristalno čistom vodom, iako je bukvalno u srcu naselja. Zbog mekog peska i plitkog ulaza u more, mnogi je koriste za brzo jutarnje kupanje ili za kratko osveženje tokom šetnje kroz mesto. Sitan pesak na plaži se nastavlja i na morskom dnu koje je čisto i bezbedno, a plićak traje i do 15 metara. Kao i svaka gradska plaža, ima kafiće i beach barove, a veoma blizu su vam i taverne kojih najviše ima kada krenete ka luci. Plaža nema spasioca, posebnog ulaza za osobe sa invaliditetom, tuševe, a u okviru jednog od beach barova postoji kabina za preslačenje kao i toalet. Kontogoni nema prirodnu hladovinu. Nije spektakularna kao Simos, ni široka kao Kato Nisi, ali ima onaj šarm malog ostrvskog mesta gdje se život odvija uz more, a kupanje je jednostavno deo svakodnevice. I baš zbog toga, Kontogoni je jedan od onih detalja koji Elafonisos čine tako posebnim. Ako na ostrvu provedete nekoliko dana, gotovo je sigurno da ćete se makar jednom okupati baš ovde i shvatit ćete zašto ova mala gradska plaža ima tako mnogo obožavalaca. Na ostrvu Elafonisos možete obići još i plaže Kalogeras, Agliftis, kao i još jednu veoma lepu plažu Levkis. Ali smo se mi ovog puta zadržali na onima koje ste upravo videli. I iskreno, i ovo je bilo sasvim dovoljno da shvatimo zbog čega je Elafonisos jedno od najposebnijih mesta na jugu Grčke. Sa ovog putovanja dobili smo dve nove plaže na našoj top 10 listi koje smo obišli do sada u Grčkoj, pa lista sada izgleda ovako. Takođe je i lista top 10 mesta u Grčkoj pretrpela promene za dva nova člana, pa sada izgleda ovako. Kakvih 9 dana na Peloponezu?
od Nafplija, Palamidija i Epidaurusa, preko srednjovekovne lepote Monevazije, pa sve do tirkiznih plaža Elafonisosa. Ovo putovanje je bilo jedno od onih koje ostave trag. I zbog pejzaža, i zbog istorije, i zbog same Grčke koja te svakog puta iznova oduševi. A naše putešestije ovde ne staje. Vidimo se uskoro na nekoj sledećoj obali u novoj priči, na novoj grčkoj avanturi. Živeli! Jamas!